cela kuća pričala, da, cela kuća pričala, majko milo, stilo, ljudi, ljudi. Za Miljana nije pričala cela kuća, nego ja. Da nije cela, da jeste, da li si što pričaš, samo što nije bilo ovako za stolom. Miljane! A vaš je problem što si ovo sad rekao što on to govori. Miljane, govori o njemu. Miljane, uopšte cijela kuća nije pričala da si zaljubljen. Možeš ti jebem ti mama. Nemo da si mi se obratila, jebem ti tako i mama. Rekao sam ti sada, to niko nikad nije rekao. Nikad. Nemo da si mi se obratila. Daj, Valentina, ne seri, brate. Daj, ne seri. Niko to nije rekao. A ti sa što prebacaš oči da se zaljubljen. Niko nije pomislio to. Ma daj, nemoj da lažiš, uopšte nijedno. Niko nije rekao da je on zaljubljen u mene. Sve mene. Dobro, nije. Sve mene. Okej. Sve mene. Ne, ne, komentari da misle isto. A za tebe pričaju drugi ljudi, ne ja. Neka pričaju mene baš drugo. Što ti mešaš mene? Gledaj ti se. Meni. Moje prosječno od 30. Slažem se i ti strebuju situacije, gledaš sebe, a ne mene. A ti si mene tak napor, rođače. I razgaš da si se ti naljutila nju što je naša dečka, a ona se naljutila na mene. Opet koristiš pogrešne izraze. Ja se nisam naljutio. Ne, nego šta? Distancirao se. Tu je razlika. Ne, nego si se ti distancirao. Ti si se distancirao od mene, ne ja od tebe. Ti si ustao i ogradio se od mene i rekao ja sa njom više ništa reći imati. Dalje u pete, Ivane. Evo nije, ona priča. Znači, samog sebe demantuješ. Samog sebe demantuješ. Svi lažemo, samo ti priča istinu. Može ona da priča, ti ne možeš da lažeš, ona može da priča. Ona može da lažeš. On hoće sada da se mi svađamo s njim. Ba da li to? Da, da, da. Šta mene budi kurac, sad matera se smuva. Tebe Milica razočarala što je nju prodala. Pa ti si je sad prodao. Miljana, ajmo. Nemo, vidjet ćete ovaj Marinković. Ajde. Ajmo ispred. Lupa priča. Baš lupa priča. Čuj, cijela kuća pričala to. To niko nije pričao sve mene, što sam ja rekla u afektu. Ma, bre, smo moj smešna priča. A, vidi. Ta priča si mu proćel u kurcu u mesecu. Ma, mi nemamo tebra nikakav problem. Ne pali se! Ajde napolje, Miljane. Ja jedno koga bi ovdje nagnuo, to je moja slađa. Ajde, Miljane. Ubi će me vila baš. Miki, imaš upaljač. Aleksandar, ti si mene krivo shvatila, a nisam ti imam ništa vezano. Evo, sad mi samo dozvoli da kažem. Šta je više i ti? Opisa te lepo, evo. Za šta? Pravo je, pravo je. Među tebe i Ivana. Pravo je. Da, je li bila čudna? Da, normalno da si rekla, normalno da si donela, da si došla do tog zaključka, zato što je on taj koji odjedan put na moju i tvoju prisnost i bliskost prestao da razgovara s tobom. Da, naravno da ćeš doći do svako normalan će doći do mišljenja. Ja sam došla do takvog mišljenja, da kažemo, posumnjala sam u to kada su već svi pričali o tome, i kada je on pao u neku depresiju, nešto već dva dana, to bilo mi je čudno. Dobro, sad ću ja reći ono što mislim, samo mi dozvolite, nemojte mi ustaviti. Nema veze to sa tobom. I sve ono kako je rečeno. Zbog svoje devojke i ostalih stvari, ali dobro, po kući su počeli da pričaju kao što izmišljaju druge stvari, izmislili su i to. A sve, ja sam samo sad rekla, sve su lepe za tebe zbog ličnog interesa. Da. E sad je borba, ko će da bude, ja vidim sve navijači, gornji sto, donji sto, ovaj, onaj. Ko će sada bude i ko će sada da preuzme, ništa pričamo. Ne, nove fanove. I ostalo, može što ti pereš sebe preko mene. Što ću mnogo namazano, bre, sve jebem ti suci. Ja zato ne mogu da pričam, ja ne znam šta da pričam. To je bolek, kurac. Ja kad bi krenuo da pričam. Pa mi nitko onih se sviđa. Ja mogu da budem razočaran u bilo koga. Njoj bi bilo bolje slušala mene. Pa ti da si znao nešto napravio od svog života. Dobro, Miljana, čekaj da ti kaže. U 4 godine si izlečio. Ali stani, ali čekaj, vrati se 3 mjeseca unazad, brate. Pa ti se nisi razvajao od njih dve.
ali me nije povredilo... On te samo iskopirao. Ali on se ne... Evo kurac ti, Zorice, evo ti kurac. E, kako? On se naljutio na nju, što je našla dečka. A ona se naljutila na mene, što sam ja rekao da, ću, da bila zaljubila. A zašto? E, kupa, zato zašto? Zato što mu trebaju... trebaju mu e, pa ne možda kaži da je isto. Pa nije isto, Zorice. Pa ne, ne, o druženju pričam, o druženju. Ako se ja naljutim na tebe... Nije ista namera. Ali druženje isto. Namara tvoja nije tako. Pa ja sam sad družim s njima. Naravno. Evo, pa i sad se družim s Anđelom. Počeo si i dobro je da se družim. Družim se sa cijelom ovom polovinom. I treba, ali ja ti kažem, sada je ovdje borba... Nije to ni slično. O, kurčić, dragi gledaj. Sad je borba ko će više da me popljuje da dobiju glasače. Ja sam rekao, sad kad je svi pljuju, ja sad pričam. Sad sam ja slepi mićo. Ja ne saslušaš me do kraja. Ne saslušaš me do kraja. Nije ista namera tvog druženja i njegovog. Zaslušaj ja do kraja. Ja sam se s njima spontano zblejao, one tu nisu yes. bile nisa tim, sve ja tu s njima. Tačno, sve tačno, sve tačno. Za drugoviziju. Sve tačno. Se vi se okrenuli protiv nas. Nas je cijela kuća zbližila. Tako je. Zato što svi bili protiv tako nas. Je, od tako kutija je. Svega. Osim mene, mene nije zanimalo. A on je namjeski prešao, namjeski se ovo pored nje. Neću. Uzo da bude pored nje, zato uzim, da bude pored nje zbog ovih kuraca Zodijaka. Zato što je namazani stari igrač koji vuče. Tako je. A mu zaprijala. Zaprijala mu. Ma kurac moj nije. Pa ne, pa nije vid kuca. Pa što se ljutiš što je našla dečka? Vid kuca. To lošu poruku na 50. Znaš sad ono da je rijetko kad je lista. Nije pa. Evo ja mislim da jesam. Jednog linka i to sam što bio u... Ja mislim da jesam. Ja mislim u Sloveniji tamo, na, u restoranu jednom na Guri. Ja mislim da je tamo to bilo. I lik, vidi, ja se dižam iz restorana, idem na WC, legend do ljudi, na ručka, slikanje, šta ćeš popit, pićamo. I stavi on na sliku na Instagram i označi. Znaš, na story. Pošalje mi neku poruku. Vidi, usro me u porukama. Nema šta mi nije poslao, šta mi nije napisao. Ne znam s kim sam nešto bio. Tako da zalilo me s kim. Pa neki lik, znaš, šta mi napisao mi ovako štivo. Kad me vidi da će me jeba, da će ovo, da će... Gdje si legenda? I mi sreli se, razumiš, ja nisam znao ko je lik. I on legendo, ljudino, di si ručka, slikanje, ovo, ono. I označi me na sliku. I pošalje mi poruku, a vjerojatno je brisao poruke, znaš kako na, pa obriša. Ja ušao ono u poruku, rekao šta je ovo gore jebate se ovice. Dobro, tad je jedi igor da se dobro. Da. Da vidiš kad ih šaki nadula. Prekid komunikacije.